Marko, dobro se vratio. Hvala vam. Za godinu dve iskusni, ponovo je teret na tebi, imat ćeš saradnike. Sad postavljam, to ti je bilo veoma značajno, ovo jeste izazov, ali doći kući ponovo ipak nema lepše. Jeste, znači nema lepše situacije nego vratiti se u matični klub gde sam ponikom, gde sam igrao, gde sam počeo trenersku karijeru i gde želim da nastavim jedan posao, gde su mi sad dali jedan veliki zadatak, dala mi uprava, znači je hvala im ovom prilikom i danas da ću da ispunim njihovo obećanje. Znači imam težak zadatak da nastavim jedan posao Mihajla Mitića koji je fenomenalan bio u ove dve sezone, podigao ceo onaj klub što smo Zoran i ja radili, znači u prvoj sezone drugoj ligi, znači podigao još na veći nivo i bit će mi stvarno teško, ali nadam se da ću da uspem u svemu tome da napravimo to minimum tu saradnju, pa možda malo i više. Ono što je lepo, mladi ljudi preuzimaju formulu, Dušan Dimitrijević je sportski direktor, ti si šef stručnog štaba. E sad kada je ekipa u pitanju, tu će nam biti potrebna mladost, ali neko bih iskustvo prva liga jaka. Tako, znači mi imamo, malo smo imali kadrovskih problema što smo kasno formirali upravu i mene i Dušana na čelu kluba, pa smo malo imali problema, kasno smo krenuli priprema, ali stegli smo se, uradili smo dobar posao, već doveli neka pojačanja, neki igrači su na probi, tako da će da bude neka ekipa, tražimo da bude spoj mladosti i iskustva da bude zajedno. Pa i menima još nećemo, malo sam sa Dušanom razgovarao. Kakav je plan rada? Plan rada je, znači, ove dve nedelje da budu bazične pripreme sa Milanom Stavelom, normalno našim dugogodišnjim kondicionim trenerom koji fenomenalno radi svoj posao, a mi ćemo popodne raditi u sali ovde. Znači imamo jedan roster koji je za sada mešovit, kao što smo zamislili da bude spoj mladosti i iskustva. Doveli smo prvo pojačanje Vladicu Jovanovića Ćupije iz Leskovca, koji je jedan peti igrač u lige prošle godine bio i jedno fenomenalno pojačanje. Vratili smo igrače iz Dimitrovgrada, naši Piroćanci Borka Đorđevića i Jovanović Bojana, koji verujem da mogu da ispune zahteve moje koje im postavim ispred njih. I normalno da smo stavili okosnicu tima koju je Mihajlo stavio, znači Rašića, Filipovića, Pendića i Stojanovića i ove mlađe momke koji će se bore za svaki minut i nadam se da će da se izbore. Marko, tek je početak, bit će prilike da razgovaramo. Želim ti mnogo uspeha, bit ćemo naravno uz vas i ja se nadam da će biti ostvaren onaj cilj koji je postavljen na Skupštini, a to je sačuvati prvoligaški status. Hvala vam.